jer više nikada tu za vreme našeg postojanja nećemo moći da vidimo ono što smo mogli da vidimo u trenucima pre nego što je došlo do tog sukoba. A vidimo da Rusija apsolutno ne gubi svoju dominaciju. Nasuprot, ona uspostavlja sve bolje i bolje pozicije opšte planetarno. I tu vidimo jednostavno da će budućnost koja bude nailazila biti zapravo definisana po standardima onog opšteg dobra, bez obzira koliko ko, kakav ko ima individualni stav. Mi moramo analitički da promatramo opšte činjenice. Na osnovu opštih činjenica koje su dostupne, vidimo da je zapravo postupanje Rusija upravo ono što je usklađeno sa principima ispravnog. Naravno, ja kažem da ne ja sam i uverena, gledali smo i one snimke o ukrajinskim zarobljenicima u Rusiji, koliko je stravično da samo Ukrajina neće da prihvati svoje zarobljenike i kakva je pozicija čoveka koji je voljno ili nevoljno pristupio tome. Zašto kažem nevoljno? Ima takođe i dokaz o tome da su nasilno regrutovani stanovnici Ukrajine za sukob. Tako da to je jedna jako duboka i široka tema koja zapravo u svojoj krucijalnoj definiciji mora da razluči dobro od zla, odnosno korist. Da li je korist zaista korisna?